облацима с тобом летела. Веровала, лепша любов не постои. Све док нисам на вас двоје случајно налетела. Гледам те у екстази, како друга те мази. Изгледаш никад срећније. А шта сам могла туго да очекујем друго, кад све лепо је увек нечије. Slika pored kreveta, a ti već nekom drugom zamenio moju. Naša ljubav ti je sada neka priča deveta. Gledam te u ekstazi, kako druga te mazi. Izgledaš nikad srećnije. A šta sam mogla dugo da očekujem drugo, kad sve lepo Ja ću da priđem tebi. Ovo je druga pesma po redu koju si ti snimila. Da, imam tri pesme, ali ja to sada sam otpevala ovu. Da, pa eto, čisto malo da se podsjetimo onoga što si do sada radila. I kao što si malo čas rekla, očekuju se vrlo brzo dve pesme i dva spot. Tako je. Dobro. Sad ću ja da te zamolim da opevaš jednu moju omiljenu pesmu, a još mi je draža kada je ti pevaš. Jel može? Da čujem koju. A tebe nema. Može, naravno. Kakva pesma. Pa ti znaš ovo šta meni odgovara. Pa to ti priča. Izvolite. Slačke stavlja u kose i sve je isto kao nekad davno. Zelene polja listaju breze i pekar se u procvat sprema, a tebe nema, a tebe nema, a tebe nema, a tebe nema.
čuju pesme kopača i frule zon. Voda naša vodu sa izvora nosi, a ja se sećam ko da juče beše, kako smo po livadi trčkarali bosi. I sve je isto kao nekad davno, zere polja listaju breze i benkar su procvat sprema, a tebe nema, a tebe nema, a tebe nema. Znate šta, posle ovakve interpretacije da sedne malo, pošto su mi noge otkazale, ja ne znam šta je večeras bolje, ili pevači ili ovi fantastični muzičari. Pa ovo je, ko preživi neka priča. Bravo, majstori, bravo, sjajno, sjajno. Verujem, poštovani prijatelji, da uživate uz naše društvo, svi koji nas pratite širom sveta, gledajte nas i dalje, očekuju vas i dalje dobre i kvalitetne pesme. Naravno, pišite nam i na stranici Ispuni mi želju. Ako već niste član, jedan like na isto i družimo se putem naše stranice. Družimo se i putem naše televizije svakog ponedeljka od 21 sat. Dakle, naša i vaša televizija, televizija istine. Neco, ajmo sada nešto, na primer, da li je lepša noć ili ona lepša od noći? Može. Ali moram da pozovem mog dragog kolegu i mog prijatelja Marka Petrić da otpevamo zajedno taj duet. Opa, iznenađenje i za nas. Da. Može, sa velikim zadovoljstvom. Tu su dva mikrofona, dva pevača. Sjajan orkestar. Šako i Dado. Orkestar Marka Petrić. Ko je Šako, ko je Dado ovde? No, kogod. Okreći se, eno je, noćima ne spam do gdje. Tek sada provjereno znam, koje ću prezime da dam. Ma ko se to zaljubio, sad mi od sreće popio. Osjećaj mene ne laže, ma ona je samo za tebe. Noći njen miris u kosi, no nema me nosi i zanosi. Rođena samo za tebe, ljepota od žene, bez nje mi se kući ne ide. Pogledom puca u mene, u lijevu stranu košulje. Na srce se potpisuje, a nigde mrlje crvene. Sa mojoj reci istinu, na cijeli život čekaš ju. Priđaj kad kažem ja, kreko vrijeme je da znam. Njen miris u kosi, no nema me nosi i zanosi. Rođena samo za tebe, ljepota od žene, bez nje mi se kući ne ide. Ona je ljepša od noći, njen miris u kosi, no nema me nosi i zanosi. Rođena samo za tebe, ljepota od žene, bez nje mi se kući ne ide. Bravo, momci. Sjajno, može mikrofon kod nas, lepo. E, dobro. Pa Tijana, jesi imala ovakvih iskustava da dvojica imaju problem zbog tebe i...
Pa ja sam. Jesi? Ja sam. I kako je, i treba da ima. A i treba, naravno. I kako si rešavala? Ne rešavam ja, rešavaju oni. Rešavaju oni. Ti su mu lepo, kulturica i to je to, dobro. Pobijte se. Ajde lagano da vidimo. Ko ja ti da vidim? Ne vidim šta se ovdje rešava. Ali dobro si se snašla, evo malo si glumila, ide to tebi? Pa malo, može. Tako će biti i u spotu, verujem, ili da? Da. Nećeš da nam otkrivaš prilike kako je to sve zamišljeno? Pa ništa, ne bih sad. Dobro, bit će prilike pa ćemo promovisati kroz našu emisiju. Šta najviše zamerate sebi? Pa joj, stvarno, ne znam. Iskreno, da imaš tu moć, šta bi promenila kod sebe? Da li neku narav ili nešto kada je u pitanju fizički izgled, mada tu nema šta da se menja, izgledaš sjajno, ali ovako, da li ima nešto što... Svako sebi uglavnom nađe neke zamerke. Jasno. Što se tiče fizičkog izgleda, možda recimo nos, ali eto, to niko ne primećuje sve mene, a ovako ne znam stvarno šta bi promenila, ne znam. Dobro, ne znam. Pa iskreno, promenio bi to što sam... Što nekih stvari tiče mrzovoljnije malo više, trebalo bi da nađem malo vremena slobodnog da više radim na sebi. To bi možda zamerio sebi, pošto nikako da stignem da se posvetim malo sebi i svom pevanju i školi pevanja. Krenuo sam, ali sad nemam vremena da stignem i to mi je izuzetno krivo. Voleo bih da opet na nekog vremena da idem, jer čovjek se nadograđuje dok je živ. Tako je, absolutno. To mi je jedina neka zamjerka svoja i možda 5-6 kg dole. No dobro, to se sve da... To se da rešiti. Da rešiti, tako je. E dobro, pre nego što nastavimo sa pričom, već ću te zamoliti samo malo ovako prema tijeni da se lepše slikaš. E, tako. Pošto je ovo emisija uživo, pa je nama malo dozvoljeno i da nešto korigujemo tokom emisije. Dakle, ako ste se ovog trenutka uključili i pratite program naše televizije, ja ću još jednom da vam poželim dobroveče i dobrodošlicu. Nemanja i Tijana, moji gosti, orkestar Marka Trifunovića, sjajni kao i uvek, fantastični muzičari. E pa dobro, ima još dosta poruka je pristiglo i ono što mogu da kažem, evo pune 4 godine, 4. sezona ove emisije, milione ljudi nas gledaju, tako da verujem da je apsolutno i večeras tako i da uživaju širom svetu uz naše društvo. Iz Beča se javlja Dragan, pozdravlja Tijanu, sjajnu mladu pevačicu, njena karijera je tek počela, želim je puno zdravlja, sreće i uspeha, s nestrpljenjem očekujem nove pesme. Da li može da otpeva pesmu Cvete moj? Može, naravno, hvala puno. Sa velikim zadovoljstvom nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Momci, izvolite. Prošao si pored mene i sakrio pogled svoj, da ne vidim oči s mene, kako plaču cvete moj. Prošao si pored mene i sakrio pogled svoj, da ne vidim oči s nene, kako plaču cvete moj. Cvete moj, drugi su krivi za sve, za moje oblakane oči, za tvoje pijane noći. Cvete moj, su krivi za sve, za moje uplakane oči, za tvoje pijane noći. Cvete sam te dok reći, znaš li da sam neko tvoj, al ostalog ja bez reći, zbog tih suza cvete moj. Znaš li ko sam te dok reći, znaš li da sam neko tvoj, al ostalog ja bez reći, zbog tih suza cvete moj. Cvete moj, drugi su krivi za sve, za moje uplakane oči, za tvoje pijane noći. Cvete moj, cvete moj, drugi su krivi za sve, za moje uplakane oči, za tvoje pijane noći. Cvete moj.
drugi su krivi za sve, za moje ublagane oči, za tvoje pijane noći, sve. Drugi su krivi za sve, za moje oblagane oči, za tvoje pijane noći, cvete moj. Bravo, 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 bravo. Kakva žurka, kakva atmosfera ovdje u studiju 1 naše televizije. Vidim ja šefa Marka, drugara, sjajnog muzičara koji se onako zadovoljno smeška. To znači prvo da je zadovoljen emisijom, a samim tim to će biti dobri oni klipovi koji postavljate. Tako će to dobro da zvuči. Tako? Pa znam već kako javlja mi se sve emisije. Ajde onda malo da mi se pridružiš. Molim vas, aplauzi za Marka Trifunovića. Sada zvanično dobro večer. Dobro večer svima. Evo po drugi put u našoj emisiji. Pa prvo da čujem kakvi su komentari bili nakon prethodne emisije. Komentari su bili super, iz toga evo nas ponovo tu. Da, sa velikim obostranim zadovoljstvom. Kad su komentari dobri, mi dolazimo. Tako je, pa dobro, generalno mi postojimo zbog publike i zbog njihovog zadovoljstva, a ako nema neke reakcije, onda nam posao džaba sve. Onda nećemo dolaziti. Onda bolje da dođete. Onda bolje da dođete. I vidim da su svi večeras i tekako zadovoljni. Mislim da jako, jako pevačima znači kada iza sebe imaju dobar orkestar ili dobar bend, pogotovo kada su televizijske emisije u pitanju gde sve mora da bude tačno, perfektno, da dobro zvuči, to je njima neki elan, vetar u leđa, krila. Pa jeste to, samo daj me za pravo sad u emisiji da pitam da li su pevači zadovoljni. Da li su pevači? Prezadovoljni, stvarno svaka čast za orkestar. I znaš i privatno, jako javno. Izvini. Sada sam htjela da kažem, ali nisam stigla, ali evo sada. Svaka čast, stvarno sve pohvale. Hvala te, najbolji ste. Mislim, što se kaže, mi smo naši, mi se znamo i privatno, tako evo javno da kažem, oni su stvarno fantastični, sjajni muzičari, nema greške tu. Dobro. Hajde da, ja od srca inače ću da preporučim vaš orkestar našoj publici koji uskoro ili u nekom narednom periodu prave i organizuju neko veselje i neku lepu priču ili da se jave vama ili našoj redakciji. Mi ćemo naravno sa velikim zadovoljstvom proslediti vaš broj telefona, ali nije zgore reći broj telefona i kako mogu da dođu do vas. Naravno, broj telefona je 065-541-7851. Možemo još jednom? Znao sam da ćeš to reći. Onda sljedeći put neću, znaš unapred. 065-541-7851. Neka oficijalna stranica? Trenutno ništa, sam Facebook profila Marko Trifunović i to je to. Dobro, mislim, je li taj profil važi i da se devojke javljaju i to ili samo poslano? Profil je profil, pa ko se javi. Dobro došao. Hvala ti, Mare, puno možeš da se vratiš svojim dragim kolegama. Molim vas još jedan aplauz za ove sjajne muzičare. Mi nastavljamo dalje sa dobrom muzikom. Iz Inđije se javlja... Tvoj neko. Kako? Tvoj neko tamo. Mamo, ovo Isus. S tvoje god strane, gdje god da me baciš, to je sve moje. Dobro, iz Inđije se javlja Dejana. Dejana pozdravlja sve u studiju. I kaže Nemanja Kralju, da li možeš da mi otpevaš pesmu A ti me iznevere? Naravno. Sam ne iznenadi. Izvolite. Ti nisi ti više i što mi je najbolnije, niko na svijetu kao meni nije, liju mi teške novembarske kiše, a ti ne pitaš kako mi je, jer ti nisi ti više. Zavoljela drugog i da ti ništa moj drago nije, a ti ne pitaš kako mi je. Godine prolaze, laste mi ne dolaze, ne mirišu mi zuguli, a i ti
varam. I kažu da me ostavljaš. Kažu mi da si zavodila drugog i da ti ništa moj drago nije, a ti me pitaš kako mi je. Godine prolaze, laste mi ne dolaze i ne mirišu mi zubuli. Aj, ti me iznevedi. Aj, ti me iznevedi. Evo mi to priču. Može, hop, super, skočit ću da... Dobro. Eto, malo i zabavnjaka. Ti će, pevaš zabavnjake? Pevam. Šta najviše voliš da pevaš? Šemsu rock pa zvore. Kako bi to... Pazi, kako bi to zvučalo? To treba se napraviti. Znaš da sam imao te variacije na temu u emisiji? Da obraćamo žanu na kontekst. Ja sam radio jednu baladu, Miroslav Ilić. Pozdrav je, pozdrav je. To ću uskoro da bacim na YouTube. Ne, sad, pazi, ja stvarno sad razmišljam... Željko Vasić, nekako. Prođi sa mnom ispod uge u rock fazonu. Ne znam kako bi to zvučilo. Dobro. Razmislit ćemo do nekog narodnog puta pa da vidimo da izvedemo. Ali, u svakom slučaju, ja bih možda voleo, pretpostavljam, i naši gledalci ne okreći leđa... Pa neko da ne bude, znaš kako okreće ljudi... Pa da šta, pokažeš kako si se raširio, treniraš... Pa da je sreće. Eh, da je sreće, ja bi trenirao. Dobro, šta bi voleo da otpevaš sada nešto u pop fazonu? Evo, pretpostavljam da bi možda i momci odsvirali nešto, ali da vidimo da li možemo da se nađemo u nekoj talasnoj dužini. Šta bi to moglo bude? Nešto pop fazona. Neki zabavnjak, možda neku Aleksandru Radović, neku baladu, ili šta pevaš? Možda recimo nešto, Mladiću moj, nešto tako. Ili šta bi mogli? Ajde, Marija, predložite. Predložio sam za drugi put. Da. Za drugi put. Ja sam ti jednu čekao godinu dana u emisiji. Da li možda veruješ da treba čekao godinu dana? Dobar si čovjek, majke. Znam. Pazi, onda ćemo nešto na suvo. Ipak Šems. Nešto na suvo? Da, pop. Evo, samo ovaj pevački mikrofon. Može. Šta sad, imate neku želju, nešto? Evo, po tvom izboru. Pošto je sve bilo onako... Supovićku. Je sama i nervozna. Eto, recimo. Bravo. Ti se drugima daj, a samo jedno znaj, da nisam ja kriva za ovaj kraj. Kada te bace na dno, kad shvatiš što nije to, sjetit ćeš se ko te voleo. Sjetit ćeš se. Drugarice moja, za sljedeće tvoje gostovanje, ti ako planiraš da tvoj drug preživi, ne znam, možda da te zovem. Šalim se malo, naravno. Same pohvale pristižu, zaista same pohvale pristižu na našoj zvaničnoj Facebook stranici Ispunim želju. I dosta muzičkih želja, mi ćemo se zaista potruditi da što više vaših muzičkih želja i ispunimo. Naravno, nemojte zameriti ako neko ni ne ispunimo, prosto nam vreme ne dozvoljava. Ali to je samo razlog da nastavite da nas gledate i da nam pišete u nekim narednim emisijama. Naprimjer, Kleo se Kleo. Može. Može. Može, može. Kako je sad? To je to. Hajde. Majko moja nije više moj, ja ga volim, otišao je njoj. A Kleo se Kleo, da me je voleo. A Kleo se Kleo, da me je voleo. A Kleo se Kleo, da me je voleo. A Kleo se Kleo, da me je voleo.
srušio mi sne, ljubav, sreću, odrao je sve. A kleo se kleo, da me je voleo, a kleo se kleo, da me je voleo. A kleo se kleo, da me je voleo, a kleo se kleo, da me je voleo. Samo moj, a kleo se kleo, da me je voleo, a kleo se kleo, da me je voleo. A kleo se kleo, da me je voleo, a kleo se kleo, da me je voleo. Da li ovdje treba bilo šta reći? Mare, ali kad smo već u ovakvom muzičkom pravcu i raspoloženju, da raspunite vi neko kolo? Možda na kraju. Možda na kraju. Kako mene baca u te neke šege rege. A rebus. Pazi, to do sada niko nije uspeo, njemu polazi za rukom. Dobro. E, dobro. Razgovarat ćemo nakon emisije. Može. Evo, sada je pesma i spot kod tebe, Nemanja, su vrlo aktualne. Da li možda već planiraš nešto novo? Da li možda neku baladu? Imam već jednu baladu i jednu rumbu, tako da razmišljam sad da ću prvo rumbu pa baladu, ali ja mislim da ću opet još jednu rumbu. Ako budem, što bi rekla moja kolegica, napravo smo pričali zajedno, ako budemo neki hit, onda ćemo posle baladu. Lako ćemo za baladu kad budemo neku brzo da bude hit. Zato što mnogo ljudi mislim da prave grešku što ne naprave hit i onda odmah idu na baladu. Mislim, Šerifovićka je jedna jedina. Pre toga je imala milion hitova i onda svi hoće da budu Marija. Ali ja uvek gledam da ja napravim hit. Teško je napraviti hit baladom kad još nisi napravio neko svoje ime, kao poput Marije i tako tih zvezda. I onda gledam da napravim hit sa nekom brzom pesmom, ako Bog da, a posle ćemo i baladu. S kim bi snimili duet? Duet? Kolegica, daj. Što da ne, mislim da bi to bio jedan spoj, što da ne. Hvala Bogu. Ima li još neko s kim bi uradio? Pa ne znam, ima tu dosta kolega s kim bi ja... Pa, na primjer, sad, to su moje želje. Nema veze, stari i mlađi, nema veze. Pa, recimo, Aca Lukas. Recimo. Dobro, to bi... Pazi kako bi to bilo. Kao ja, cijel sam mislim, pa jeste. Pa da. To su ipak i mene velika. Pa dobro, drago mi što ste skromni. Ali, pazi, sve je izvodljivo. Da, naravno, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Posle tebe? Može. Može? Može. Nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Ostanite dalje uz program naše televizije. Opet ne spavam, ko zna koji put to rešavam, još po jednu to na mene stavi. I dok ove tuge lome me, ne dam nikom da te spomene, jer te sebi je radim o glavi. Kažu da se suma smeno i uša u srveno, ovih noći nema broja i posle tebe tugo moja. Kažu rušu da povučem, a ja se baš te dotučem. Ma kakvog sam ovog kroja i posle tebe tugo moja. I
opet lutam, opet reskiram i sve oko sebe nerviram. Konobari čekaju da krenem. I dok ove tuge lome me, ne dam nikom da te spomene, jer te sebi ja radim o glavi. Kažu da sam suma skreno i ušao u crveno. Ovih noći nema broja i posle tebe tugo moja. Kažu ručno da povučem, a ja se baš da dotučem. Ma kakvog sam ovog kroja i posle tebe tugo moja. Ma sjajno! Hvala. Ma sjajno! Mićo, hajde u telefon malo selfie da se slikamo. Ovako, uživo u emisiji. Hoćemo, pa može, evo za Instagram nešto. Tako, svi imamo mnogo pratilaca. Predivac je ovdje. Može. Dođi, Mara. Ti imaš bolji telefon, ti slika. Ajme, jedan se osu zajedno ja. Oho. Oho, bazik. E, tako. Bravo. Ovo sliku ćete naći na, na mom Instagram profilu. Instagram. Tijana Milentijević official. E, bravo. Oficija. I svi ćemo to lepo da, ovaj, da stavimo na, na svoje da. Profile, pa ćete vidjeti kako je to izgledalo. Nek ste si, jeste si slikali, jeste? Pa mora da se ove koviče ovaj trenutak. Da. E, da, dobro. Nastavno dalje sa dobrom muzikom, mi smo prepoznatljivi po dobroj i kvalitetnoj muzici, po živoj svirci, nema laži, nema prevare. Ovdje mogu samo da gostuju pevači i muzičari koji znaju da pevaju, koji znaju da sviraju. Kako da nam neko pomogne? Trenutno nam pomoć ne treba jer prštimo od pozitivne energije, ali tako nosi naziv sljedeća pesma. Kako da ti pomogu? Da si opet sam, da ti loše ide iz dana u dan. Čula sam priču, da si opet sam, da ti loše ide iz dana u dan. Kako da ti pomognem, kako da te smirim, kako da te utješim ili kre drugo živi, kako da te utešim ili kad kraj drugo živi. Ti onda ode drugoj ženi, iako sam bila ostavljena tada. Žao mi je tebe, žao mi je sada. Iako sam bila ostavljena tada, žao mi je tebe, žao mi je sada. Kako da ti pomogne, kako da te smiri, kako da te utešim mili, kad kraj drugog živi. Kako da te utešim mili, kad kraj drugog živi. Veliki hit, sjajna pesma. Zaista uživamo večeras u vašim interpretacijama, u vašem društvu i verujem i da naša publika deli moje mišljenje. A pošto mi nemamo puno vremena, onda bolje da još pevamo, a da manje pričamo. Na, dobro. Može. Naprimjer, od muzičkih želja koje su stigle, potražit ću oči. Može. Može? Može. Može.
Nastavljamo dalje. Nemanja Maksimović uz pratnju orkestra Marka Trifunovića. Gledam te tvoje oči, zelene kao polje. Gubim te, znam da te gubim, al možda je tako bolje. Gubim te, znam da te gubim, al možda je tako bolje. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Ljubav se gasi, gladna si kao stena. Nije mi lako da odem, al drugoga izbora nemam. Nije mi lako da odem, al drugoga izbora nemam. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Svako proleće naše ranit će dušu moju, zbog tebe, samo zbog tebe, zavolek zelenu boju. Zbog tebe, samo zbog tebe, zavolek zelenu boju. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju majku da razume. Molim. Jel razume ona tvoju majku za sad? Razume. Razume. Zato je tu da jeste. To je šala samo. Da, pa znaš kako uvek su majke, znaš kako prema sinovima bila onako stroge, znaš kako. Pa i više privržene. I privržene, naravno. Jo, to je bilo kad sam odlazio, bilo je kao da odlazim sada bukvalno za ceo život, ali dobro, to su majke. I... Da. Dobro, zaista vam hvala što pišete u ovako velikom broju. Nadam se da ćete svakog ponedjeljka biti uz nas i biti ovako aktivni, ali ja sam negdje i pretpostavljao da će to biti tako kada ovako imam dva sjajna gosta i kada su ovako sjajni muzičari u emisiji. Da kažemo samo ljudima koji žele da vas slušaju uživo, šta, gde u stvari mogu u narednom periodu da vas čuju? Pa ja sam uglavnom, radim samo privatna veselja, bar u ovom periodu sada. To je sad aktualno? Da. Uglavnom sve su to privatna veselja. Tako da tamo ulaznica ne može da se plati. Ne. Nemanje? Pa sad za vikend isto privatno veselje, sljedeće nedelje isto privatno veselje. E onda ja mislim posle, mislim da imam tada Kristal Lazarevac
Mislim da je to, ali uglavnom kao i Tijana isto, znači samo privatna veselja, jer to je sada taj februar, mart, april, to sad mislim i maj, znači to su sada ti datumi koji, znači, a ja sam više privrženiji nekako tim privatnim veseljima. Pitam se zašto. Pa, slabo para ima tu, znate, pa onda kluba ima mnogo više para. O tome ti pričam. Volim što si iskren, dobro. Gospođa Silvana sa Vračara se javlja, pozdravlja se u studiju. Gosti su vam fenomenalni. Zamolila bih ako neko zna da otpeva, pre svega ovo je ženska pesma, mislim da će Tijana znati, pesmu Jedan venac. To znam, naravno. Što vole, oni sve neke teške pesme. Može, sve teške pesme. Pa imam najbolju publiku na svijetu, znaju što treba da slušaju. Izvoli. Jedan venac rekom plovi, tužan kao srce moje. Posred reke plovi, tužan zbog nas dvoje. Do ušća će stići jedne zore rane, da odnese sobom naše srećne dane. Taj smo venac u ljubavi pleli i na vernost do groba se kleli, ne znajući da to nismo smeli, iako smo želeli i hteli. Taj smo venac u ljubavi pleli i na vernost do groba se kleli, ne znajući da to nismo smeli, iako smo želeli i hteli. Ajmo! Smeli verovati, život nas je prevario, odneo nam sreću, tugu ostavio. Nismo mogli dalje, morali smo ostati. Ja se nikad više tvojom neću zvati. Taj smo venac u ljubavi pleli i na vernost do groba se kleli, ne znajući da to nismo smeli, iako smo želi hteli. Taj smo venac u ljubavi pleli i na vernost do groba se kleli, da to nismo smeli, iako smo želeli hteli. Odmah nastavljamo dalje, Nemanja prazna čaša, odmah nastavljamo dalje jer nemamo puno vremena, pa da ispunimo i ovu muzičku želju. Može. Sa mnom, ali tebe sa mnom nema. Aj, kafana je puna sveta, svako se za pesmu sprema,
tako želim da si sa mnom, ali tebe sa mnom nema. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila, ako je sreća ispijena, nek bude čaša razbijena. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila, ako je sreća ispijena, nek bude čaša razbijena. Opa! Muzika mi pesmu svira, ali tebe samo nema. Jaj, tvoje oči mene traže, dok u čaši vino drema. Muzika mi pesmu svira, ali tebe samo nema. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila, ako je sreća ispijena, nek bude čaša razbijena. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila, ako je sreća ispijena, nek bude čaša razbijena. Čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila, ako je sreća ispijena, nek bude čaša razbijena. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila, ako je sreća ispijena, nek bude čaša razbijena. Hey! E, bravo, pre nego što se odjavimo, ja ću iskoristiti priliku da pozdravim divne kolege, vozače naše televizije koje nas voze gde god mi poželjeli, kada su u pitanju, naravno, poslovni uspesi i tereni. Mislim da ih niko... Mislim da ih niko do sada ovako javno nije pozdravio, a da zaslužuju, jer uvijek na svaku destinaciju stignemo sigurno i bezbedno. I onda Tijana, za njih jedna pesma, pa ćemo da se oprostimo. Sto ću čuda učinići. Može. Ajde, za moje dragi. Da se ja podržim tebi ovdje. Ili možda da zamenimo za neku meni dražu. Može. Pošto je za kraj. Eto. Da se molim. Kaže Tijana, neku drugu će da zameni za kolege, ali specijalno za vozače naše televizije. Koliko sam puta htjela da te prebolim, tvoje oči boje neba da zaboravim, pa da pevam ciganima i da pričam vetrovima,
da sam volela, pa da pevam ciganima i da pričam vetrovima, da sam volela, da sam volela. Delim svetom lutam sa sudbinom i da nekog drugog ljubim s tvojim imenom. Pa da pevam ciganima i da pričam vetrovima, da sam volela. Pa da pevam ciganima i da pričam vetrovima, da sam volela. Koliko sam puta htjela da te prežalim, tvoju kosu boje žita da zaboravim. Pa da pevam ciganima i da pričam vetrovima, da sam volela. Pa da pevam ciganima i da pričam vetrovima, da sam volela, da sam volela. Bravo, Tijana. E, dobro, ovo je bilo specijalno za moje drage kolege vozače, koji nas uvek, kažem, lepo i sigurno dovezu na odredište gde je to nama potrebno i da vi, publiko drago, uvek dobijete prave informacije. Eto. Lepo. Polako li sigurno reč po reč, pesma po pesma, mi dođe smo nekako do kraja, istroši smo puna dva sata. Kažu pametni ljudi sve što je lepo, kratko traje, ali to samo nam daje za pravo da negde nastavimo sledeći put. Naravno. Uvek. Ti će da čujem kako ti bilo, s kakvim impresijima sada odlaziš? Pa kao i uvek odličnim, pozitivna energija, sve je super prošlo, eto. Nadam se da se i gledaocima sviđa. A čućemo se za koji dan pa da mi javiš kakve su reakcije publike, da, tako? Da, može, pa naravno uvek. Koji uvek? Druže moj? Pa meni je kao i uvek od tebe prelepo. Predivno, drago mi je što sam takođe upoznati Janu, privatno se nismo znali. Mnogo dobra devojka, fina, mlada i naravno lepo peva i drago mi je što sam večeras bio tvoj gost. Ti znaš da ja obožavam dođem kod tebe emisiju. Da, hvala. Družit ćemo se mi i privatno u Salaš takođe. Tako je. Tako da... A i na proslavi. A i na proslavi, uskoro obavezno, naravno, to si moj dragi gost, to sam ti već rekao. Vidjet ćemo se uskoro sigurno sa nekom novom pesmom, ja se nadam. Pa ćemo, naravno, premijerno izvesti kod tebe, sigurno. Promocije ovde, naravno, očekujem. Hvala vam na ukazanom poverenju. Puno zdravlja, sreće, ljubavi, sjajnih nastupa. Vi to definitivno zaslužujete. Jedan veliki aplauz za orkestra Marka Trifunovića, koji su i večeras fantastično odradili svoj posao. Bili ste više nego odlični. Pa kada smo već se zahvalili vama, vi ćete sa dobrom muzikom za kraj da se zahvalite nama i publici širom sveta. Može? Može, naravno. Izvolite. Laka mi, prijatna noć. Ostanite uz našu televiziju. Da imam neku čarovnu moć, bila bi moja još ovu noć. Od kad te sreto, od kad te znam, sreo sam da ti sve svoje dam. Od kad te sreto, od kad te znam, sreo sam da ti sve svoje dam. Hej, lepoto, nad lepoto, ja te vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubim, noćas mi se s tobom spava. Potom, nad lepotom, kad te vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Oh,
jedan pogled dogog na to, dao bih pola života svog. Ti imaš tako umjet glas, može li biti nešto od nas? Ti imaš tako umjet glas, može li biti nešto od nas? Hej, lepoto, nad nepotom, kad te vidim, moli glas. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spas. Nad nepotom, kad te vidim, boli glas. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Srcu mome ti pali žar, bili bi veruj najljepši par. Da s tobom svoje ostvarim sve, ja naša srećo idu na sve. Da s tobom svoje ostvarim sve, ja naša srećo idem na sve. Ej lepoto, nad lepoto, kad te vidim boli glas. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Ej, lepoto, nad lepoto, ja ti vidim, boli glas. Noćas mi se s tobom ljubim, noćas mi se s tobom spava.